Većina vas ga je videla, ali evo da ga vidite i sad. Odes 1000 kubika, 84 konjske snage. Evo gledajte kako to ide. Četrnestice felne, ima obične trenutne amortizere, trebaju da stignu gasni. Imate ovaj kofer, što je napravljen baš za njega. I plus ovako ide ova kanta, ima u crvenoj i crnoj boji, ali mislim da je baš fora da se stavi ovako crvena jedna kanta. 10 litara ima. Ništa, ovo je moj drugar Zoki, on se vozio sa mnom na Zlatiboru. Imate ogroman prostor ovamo pozadi, može pola ruke da nastane, bukvalno. Izgleda isto kao i Odes 650 i Odes 800, ali razlika u snazi je stvarno ogromna. Totalno drugačije se ponašaju i 650 i 800 i 1000. Jedino što imaju isto je izgled. A ne znam zbog čega, ali zbog ove 3.0 imam neki osjećaj kao da ovaj kvad mnogo veći. Evo ovako, što se tiče tehničkih karakteristika, to možete da pročitate na internetu, puni internet tehničkih karakteristika, specifikacija i ostalih stvari. Jedina moja zamerka, eto, za Odes, to su ove gume, nekako su te fabričke, tvrde su, ali to ćemo da promenimo za par dana. I uglavnom ništa može da se poredi sa CF1000-arkom. E sad, CF1000 ima malo one lepše boje, kao što ste vidjeli, ono Grey Ghost, Athens Blue, na onu naranđastu boju i još neku, ne mogu da se setim. Malo onako šminka CF1000-arka i 850, pošto su isti. Znači, što se tiče komfora, udobnosti, vožnje, ubrzanja, snage, oni su isti. Jedina razlika između CF1000-arki i Odesa 1000, to je izgled. Da li vam se sviđa više ovako neki izgled ili vam se sviđa, da kažem, onako neka šminka, kao, to je na vama da odlučite. Znači, to je na vama da odlučite šta vam se više sviđa. Udobane, ima ergonomski dizajnirane ove ručke za suvozača, vrhunski određene, upravljač mu je top, 12 V utičnica, dva USB slota, ovde kontakt palite, ovo vam je za LED bar. I u suštini, eto, to vam je neki moj mali video. Zbog čega sam prešao na CF-a? Nisam ja dobio nikakav popust, nikakvu opremu, sve sam ja ovo platio. Znači, sve sam ja to dao iz mog džepa, ali šta je fora? Hteo sam malo promenim. Evo, sad sam bio na skupu na Zlatiboru, bukvalno svaki drugi čovjek vozi CF-a. I muka mi malo toga. Malo hoću da se izdvojim iz te mase, da vozim nešto malo drugačije. I prija mi, stvarno, zaista mi prija ovaj kvad i preporučio bih vam da ga probate. I ako vam se svidi, naravno da ga kupite. Ništa, hvala vam što ste gledali ovaj video. Znači, bit će i trke ubrzanja i protiv CF1000 i protiv Stealth-a i ostalih modela. I to je to. Hvala vam, ljudi, što ste gledali video. Pa se vidimo.